Poštovani gledalci, dragi prijatelji, dobroveče i dobrodošli u klub vrhunskih šampiona. Kao član i kapiten najčuvenije i najplodonosnije rukometne reprezentacije Jugoslavije bio je olimpijski i svetski šampion. U svojoj bogatoj riznici trofeja ima još olimpijsku bronzu kao i svetsko srebro. Dvostruki je šampion i Balkana i Mediterana. Rukometni stručnjaci su ga proglasili za najboljeg odbrambenog igrača na svetu. Biran je u idealnu selekciju sveta. Briljirao je i na trenerskoj klupi. Najznačajniju utakmicu zrenjaninskog rukometa, finale Kupa evropskih šampiona 1991. predvodio je kao trener Proletera. Zaslužni je sportista Jugoslavije i nosilac nacionalnog priznanja. Večera sa nama je jedan od najboljih jugoslovenskih sportista svih vremena. Momir Rnić, senior. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Hvala na ovako lepoj najavi. Hvala vama na ovom večerašnjem druženju. Pre svega hvala i za sve ove divne trenutke. Baš sam razmišljala da se svi nekako sećamo kad kažu čega se to sećate iz mlađih dana. Pa to su isključivo lepi trenuci. A vi ste deo tih lepih trenutaka, ne samo mene, nego većine ne samo srpskog naroda, nego i cele te tadašnje Jugoslavije. Još jednom hvala vam zbog toga. Hvala i vama i zaista mi je drago što je to tako i ja kažem, ja sam tokom čitave svoje karijere i života i bavit se tim sportom, trudio se pre svega da pružim najbolje ono što je do mene, a ako je to država, odnosno ljudi, bolje rečeno i svet i Evropa, kao što ste rekli, prepoznali, s tim je još draže, jer ti rezultati su zaista postignuti od srca sa jednom velikom željom, jednom velikom borbom, da se prezentuje svoja zemlja, svoj sport, da se usreći svoj narod i eto na kraju to se čini mi se da sam i uspeo. Kako da ne? Pa nije mala stvar, dakle, pogotovo kada je vaš sport u pitanju, da se tri puta neko nađe na olimpijadi. Jednom je veliki uspjeh, ali vama je pošlo recimo tri puta, ali tako? Pa jeste, zaista ja sada s ove tačke gledišta mogu da kažem da je san svakog sportiste da učestvuje na olimpijadi. Jesu svjetska prvenstva, evropska prvenstva, ali olimpijada je nešto što je vrhunac neke sportske karijere. Jer kada igrate svjetsko prvenstvo, recimo u određenoj vrsti sporta, ajde sad ćemo pričati o rukometu, onda su tu samo ljudi iz rukometa, rukometni igrači i tako dalje, a kad ste na olimpijadi, onda je to skup najboljih sportista celog sveta u svim mogućim disciplinama. I sada možete da zamislite kako to izgleda kada dođe 10.000 sportista na jednom mestu i vi ste tu deo toga. Družite se s njima svakodnevno, znači nisu samo tu rukometni ljudi, nego tu gledate ljude iz košarke, iz tenisa, da ne nabrajam druge sportove. Znači zaista nešto što je nepojmljivo. I reći olimpijada, pa jeste, znate, zvuči zaista sjajno, ali to ko doživi i ko to osjeti, to se ne može ispričati. Možda se priča danima i danima, noćima i noćima, to se ne može ispričati. Ja sam imao sreću da učestvujem na tri olimpijade, na dve olimpijade da budem osvajač medalja. Na prvoj olimpijadi koju sam učestvovao u Moskvi, rukometna reprezentacija je za jedan gol osvojila peto mjesto, trebala je da igra finale, znači jedan gol. Ta prva olimpijada je bilo neko iskustvo da, eto kažem, vratili smo se bez medalje, ali ove dve naredne su bile zaista vrhunske. O olimpijadama ćemo tek pričati. Krenut ćemo od samog početka. Kako neko, dakle, rođeni ste u Sečnju, tako, međutim, poreklom Dalmatinac, tako da vam je ovako prija ovaj ambijent, dakle, navodi, ali tako? Naravno. Pa šta te južne krajeve tamo dole bivši Jugoslav veže, nego to primorje i to, tako da. E da, ali, niti vas je vezao vaterpolo, niti plivanje kao sport, već prva ljubav je bila, odnosno je bio fudbal, ako se ne varam. Pa jeste, ja sam rođen u Sečnju i tu su naravno bile samo dva prepoznatljiva sporta, to je bio fudbal i rukomet. To su dva sporta koja su imala tradiciju, odnosno kao sve seoske manje sredine ili kako god hoćete i u svim sredinama manje više, svi počinju da šutiraju fudbal. Boga mi jeste. Pa to je tačno. Družeći se, evo, 250. emisija, ja mislim da
Čak i dame su mi govorile da su onako između ostalog kretale od nekog fudbala. Pa jeste, ja sam imao tu priliku da su devojčice isto igrale s nama dečacima fudbal, što je sasvim razumljivo. Znate kako, fudbal može da se igra bilo gde. Uzmete loptu, stavite dve ciglice, namestite dva gola i šutirate. Znači može da se igra, ne trebaju ni mreže, ne treba ništa, ni koševi, ni ništa drugo. I onda smo mi kao naravno kao dečaci, kao i svi dečaci krenuli sa fudbalom i hajde da kažem uslovno rečeno, čini mi se da sam imao talenta i za fudbal. I zaista jedna specifična situacija, ja sam krenuo kao fudbal i prvu utakmicu sam igrao za pionire neke, tamo smo igrali u nekom susednom selu. Ja sam dao 3-4 gola i ko će biti srećniji od mene, dečačić mali dao golove, sad sam ja glavni u selu. Klinac. I sljedeća utakmica se igrala i trener je izdiktirao 11 igrača, gdje nije bilo mene u postavi među 11. I možete sad da zamislite, sad taj slučaj, ja prošle nedelje dao 3-4 gola, 3 gola i sad nisam ne počinjen na klupi za rezerve. Naravno, ja kao klinac, ja sam generalno ovako po prirodi malo temperamentan. Verovatno, pošto nosim to područje u srcu. I onda već kao klinac sam ja u slačionici rekao treneru, ja ne razumijem zašto ja ne igram. Pitao sam ga naravno lepo, kulturno. On je meni pokušao da objasni da je to neka taktika, neki taktički razlozi. Zamislite mene, klinca sa 7, 8, 9 godina. Ja znam šta je taktika i šta je, ja nemam pojma. Ja kažem dajte mi loptu da šutiram, da trčim i to je to. I naravno, ja sam tog već momenta, a već su me prethodno zvali, pošto su vidjeli neku moju konstituciju, visinu i snagu i tako dalje, već su me zvali u rukomet i meni je to dobro došlo, kao ja sam tog istog momenta se pokupio iz fudbalske slačionice i prešao na susedno rukometno igralište i tako krenuo u rukomet. On vam je u stvari učinio veliku uslugu. Pa verovatno, ali da vam kažem... Ne samo vama, nego u jugoslovenskom i svetskom rukometu. Ali da vam kažem i ovu zanimljivost. Hoću da vam kažem, ja sam poslije nastavio da igram fudbal, fudbal i dan danas igram. Fudbal mi je u duši, zaista fudbal obožavam da igram. I dan danas ga igram. Rekreativno dva puta nedeljno, to je pod broj jedan. Ali što je zanimljivo, tadašnji trener Proletera, Proleter je u fudbalu bio zaista jedno jako, da kažem, ime. Čak je bio četvrti u Jugoslaviji. Tomislav Manojlović. Jeste, Tomislav Manojlović, bravo, sve znate. I on me je ubeđivao, pošto je on iz Sutjeske, susedno selo i dobro smo se znali, i on je mene ubeđivao i govorio mi da zamrznem status u rukometu, ja sam već postao reprezentativac u rukometu, da zamrznem status i da igram 6 mjeseci fudbal, da me on trenira i da mi on garantuje da će obući plavu devetku, znači broj 9 reprezentacije u fudbalu. Naravno, to nije bilo izvodljivo jer ja sam se već bio zaljubio rukomet i on me i dan danas žive još uvijek i sretnemo se i pričamo dosta često i srećemo i on mi kaže da si me poslušao. Ko zna šta bi bilo velja da sam te poslušao, a ja sam prezadovoljen svojim što sam napravio do sada. Ja sam taman mislila, rekao nije valjda. Ne, ja sam prezadovoljen svojim što sam napravio jer ovo što sam uradio mislim da je to zaista nešto što je, da ne kažem, odivno sam vrh, ali skoro da kažem da je to tako. Upravo tako. Prvi klub, dakle, je bio Crvenka, ali tako, rukometni klub? Ne, Sečanj počeo, naravno. Sad da vam kažem ovo, to je bio rukometni klub Hercegovina Sečanj, zato što je 95% stanovnika u Sečanju naseljeno iz Bileće i Mostara. Nas iz Dalmacije je bilo jedno, ajde da kažem, uslovno 10 kuća i zato verovatno je, ne verovatno zato, nego je zato rukometni klub se prvo zvao Partizani Sečnja i onda su ga preimenovali u Hercegovini Sečanj zato što je većinsko stanovništvo bilo odatle i ja sam bio jedan od retkih koji nije bio Hercegovac, a igrao je za rukometni klub Sečanj. I tu sam naravno i počeo i afirmisao se i onda sam krenuo dalje. Dobro, dalje je bila Crvenka, jeste Crvenka, Proleter, pa sam se, odnosno, prva godina je bila u Zrenjaninu, Proleter, pošto je Proleter ušao u najviši rang takmičenja. To je bila neka 77. Tako, 76. Ja mislim 76. 77. Ja sam iz Sečanja došao u Zrenjanin i Proleter je posle godinu dana ispao. Ja sam onda bio i u Šapcu, pa sam se iz Šapca vratio, bio i u Dinamo iz Pančeva, da tamo potpišem, da se govorim, međutim Crvenčani su bili najbrži, oni su me odveli. Postojala je mogućnost i vi da budete u Metropolitanu? I to je bila, i bio sam naravno. Tamo sam da vas pitam kako to da vi niste bili u Metropolitanu? Bio sam i u Šapcu, bio sam i u Pančevu i bilo interesovanje i ljudi iz Crvenke su bili najbrži. Najbrži, uslovno rečeno. Pa dobro. Možda i tako i da se kaže. Došli su i čak su me odveli, da moji roditelji nisu znali. Došli su kući u Sečanj, seli su me u auto i rekavši mojim roditeljima idemo tu na neki razgovor. Međutim, oni su odveli direktno za Crvenku i
Čekajte, koliko ste tada imali? Pa tada sam imao 20 godina nepunih. 20 godina je to bilo kad sam krenuo i onda sam se otišao u Crvenku i tamo sam zaista doživeo izuzetno lepe trenutke, afirmisao se, zaista upoznao mnogo ljudi dobrih, ostavio mnogo, mnogo dobrih prijatelja i posle toga sam se vratio u Zrenjan, Proleter, pošto je Proleter pravio ekipu i napravili smo i to su znači bile zaista neke isto lepe godine i to je ta domaća karijera gde sam sigurno mogao još da idem po tadašnjoj Jugoslaviji, ali nisam želeo. To su bila dva kluba koja su imala. Crvenka je bila jedan od najjačih klubova u Metal Plastiku tada, da ne kažem Bjelovar i Banja Lučki Borac. I zaista to su izuzetno lepi provedeni trenuci u ta dva kluba. 81. odlazite u vojsku, ili tako? Jeste. Pa godinu dana pauzu, eto da mi to kažem, ja sam tada već bio reprezentativac i naravno tada je vojna komanda u Beogradu, ili da kažem ministarstvo unutrašnjih poslova, gledalo situaciju da reprezentativci mogu da treniraju, da budu i ja sam dobio da služim vojni rok u Beogradu. Aha, pa dobro, nije vam bilo loše. Ne, bilo je sjajno, ali slušajte ovo, znači to se mnogi nekad ne mogu da razumeju. Ja sam dobio Beograd i otišao sam da vidim tamo šta ima još čisto tako iz radoznalosti u Sečnju, da vidim šta ima još od mesta za vojsku. Sad pazite, kad sam ja došao, oni kažu, a daj, kaže, šta se ti praviš, kaže, ideš u Beograd, to ti je pred nosom svaki vikend, ćeš biti kući, kao da nećeš biti u vojsci, trenirat ćeš Beograd, veliki grad. Pa dobro, sve to je lepo, ali dajte da ja vidim, ima li još nešto čisto, eto ovako. Pa se sada citiram, pokušat ću da citiram, kaže, pa ima tamo neko mesto, čoveče, kaže, Bogu iza leđa, kaže, putuješ 10 dana dok stigneš do Deja, šta je to, koje je to mesto? Kažu, pa Knin. Knin? Piši Knin. Momire, da li je, šta je s vama? Beograd i Knin. A znaš ti koliko treba, gde je Knin? Pišite Knin. Zašto? Pa ja kažem, sad zamislite, ja imam tamo dosta rodbine, nikad nisam bio u životu tamo, nisam imao jednostavno vremena. Sad mi je prilika da vidim i tatinu pokojnu, roditelji su mi umrli, i pokojnog oca, i majke, rodbinu, i da odem. I ja sam otišao u Knin, bio sam, naravno, bio sam dobar vojnik i dobio sam odmah rukometnu organizaciju, kasarni i sve ostalo što sledi. I bio sam nekih 8,5 meseci, znači trebao sam biti 13, naravno, skratio sam, bio dobar i sve odradio to sa sportske linije. I sada mogu da vam kažem da mi je to jedan period mnogo mnogo lep i jedan od lepših u životu. Tih 8,5 meseci ne mogu nikada zaboraviti. Jer kao da sam bio kući. Svaki dan sam bio sam na crnom vinu, možete zamisliti, imao sam rodbinu u Skradinu, to je pored Šibenika. Evo ovako voda. Odem, smokve, crno vino, a ja u vojsku. Joj, mili. Mogu da vam zamislite. Možete da zamislite. U to vreme kada je vojska bila vojska. Kad je vojska bila vojska, možete misliti mene, ja dođem u to je mjesto blizu Šibenika i dođem jako u vojnoj uniformi, košulja zelena, ja sam na smokvi gore, popominjem se, smokvice nakon jedem. Šta ćete? Pa dobro. Tako je vojska moja protekla. Da, pa dobro, sjajno. Što se reprezentacije tiče, hajde malo da ne pobegnemo sad sa ovom klubskom karijerom baš previše. Vaša reprezentativna karijera je počela tu negde 78. ako se ne vrlo. 78. jeste, 78. smo debitovali. Ovo je potpuno nova generacija. Da. To su bile neke balkanske igre, ili tako? Ne, to smo imali neki turnir. Balkanske igre su bile u jesen, a mi smo debitovali negde u proleće. Išli smo u Švajcarsku i pokojni profesor, magistar Jezdimir Stanković je bio selektor muške reprezentacije i on je podmladio totalno jednu reprezentaciju i tada smo krenuli. Isaković, Vuković, Cvetković, mi smo svi zajedno otišli u Švajcarsku. Neko možda je već imao par nastupa, neko debitovao, ali uglavnom je to bilo ta mešavina tada. I 78. godine smo otišli u Švajcarskoj i
Jeste znali da ćete dobiti poziv iz reprezentacije? Pa teško je, pa se, slušajte, želja je svakoga. Ja sam, mnogo je nas sportista počelo da igra rukomet, moja generacija i sve. Pa kada ste kao klinac tako odreagovali, mislim, kada su vas izuzeli. A ja sam maštao o tome, jeste, maštao sam o tome i cilj mi je to bio. I ja sad da vam kažem, teško je sad će ispasti s ove tačke gledišta, ko to može da potvrdi. Ali ja sam sebi stavio zadatak, Momire, ti moraš biti reprezentativac. Ali ne ništa na uštrb nečega drugoga, nego samo svojim radom i svojim igrama, što je logično. Ne možeš da budeš reprezentativac ako to ne zaslužuješ. Jer mi to nikad nije padalo na pamet. Kasnije ćemo se ono vratno vratiti. I sin je krenuo rukometnim stazama. Nikad, pojedini selektori su bili moji klubski drugovi, moji cimeri. Nikad nisam dao sebi priliku da okrenem telefonom i da pita zašto igra ili treba više ili manje ili tako dalje. Znači, tako sam i sebe zamislio da jednostavno moram svojim radom i trudom da ubedim onoga koji vodi nacionalnu selekciju da mi uputi poziv. A ja sam sam sebi rekao, kad dobijem prvi put poziv, možda bude posle 100 selektora, više me niko ne može izbaciti. Jer sam znao šta ću tamo da radim i šta ću da prođem. Naravno, tako se i desilo i tako se i ostvarilo. Tako se i desilo. Da li su onda zato i vaši treninzi bili, čujene su anegdote sa vaših treninga, da su obično, dakle, po jedno poluvreme, kad trčite na treningu, pa nosite na krke, kako se da kaže. Da, krkaču, tako je, krkaču, bilo tako je. Pa trčite sa igračem na leđima, da ste vi jedini uspevali oba poluvremena, tako da je. Pa jeste, ja moram da vam kažem, ja sam zaista, to ne mogu ja sad da kažem da je to stečeno radom. Svi smo mi trenirali, svi smo mi bili u teretani i radili i tako dalje, ali vjerojatno je to neka ovaj prirodna nadaranost, dar prirode, da mi je dao tu te fizičke predispozicije i tu neku izdržljivost i snagu i verovatno je to... Kao volju, pa nisu samo volju. I volja, naravno, voljni moment je... Ja se sjećam, profesor Pokrajac je inače bio jedan od članova kluba, jeste, naravno, kluba šampiona, i koji kaže da se država one filozofije, kaže na treningu sadista, na treningu mazohista, da bi na terenu bio sadista. Jel vas i tome učio? Pa se da vam kaže jednu stvar. Zaista je sad se pomenuli pokojnog profesora i kada pričamo o pokojnom profesoru Pokrajcu. Samo moram da kažem da je zaista sa punim pijedestalom treba se ustati i pozdraviti to što je pokojnik radio. Zaista smo imali sreću, kažem. I on je jedan bio od tih koji je zahtevao takav rad i tako dalje. I meni je to nekako ležalo. Meni je ležalo to. Ali ja da vam kažem, ja sam možda i to isticalo nešto i možda je to mene ovako opredelilo da to uspijem i napravim tu svoju sportsku karijeru. Jer jednostavno ja kažem, ja sam po prirodi temperamentan i izuzetno, hajde ne kažem agresivan, nego jednostavno pokretljiv. Ja sam po ceo dan nešto pikao sa loptom. Kad nisam u rukometu, ja sam u fudbalu, kad nisam u fudbalu, ja sam na basketu. Znači, stalno sam, ja sam sve sportove upražnjavao. Zar se niste bojali da ćete da se povredite, mislim? A ko je o tome razmišljao? Ko je o tome razmišljao? Ja da vam kažem, ja sam pred Olimpijadu u Los Angelesu. Ja znam, to ću pa pričamo. Danas ću pričamo. Apropo ovoga što ste me pitali, da li sam se plašio povrede. Sad sam svazan, je sve jasno. Ispričat ću mnogo, jedno dve anegdote koje ovu jednu ne znate verovatno, ali ću vam ispričati kad dođe to vreme, pa ću vam ispričati malo da vidite. Eto, da vidite koliko sam ja to voleo i koliko je to bilo jače od mene. Vidim i osjećam to. Ali kažite mi ovako, znači, prvi poziv za reprezentaciju, pretpostavljam da se tada prvi put i dobija trenerka sa grbom Jugoslavije. Pa šta da vam ja pričam? Evo i sad kad se setim toga, ja se evo, da uslovno rečeno kažem, malo naježim, prođu me žmarci, jer možete zamisliti, jedan klinac iz sela koji ima ukupno 3000 stanovnika dobija poziv da igra za svoju zemlju. Možete to zamisliti. Ja ne mogu da vam to objasnim. To je noć koja je, kada sam ja dobio taj poziv, kada je moj ime izašlo u novinama, da sam na spisku reprezentativaca, možete to zamisliti. Ko je sad, ko je ja? Pa ja sam bio glavni šerif, onda prođem kroz selo, shvatate, ali zaista je to bilo jedno, ja kažem, jedan izuzetan postrek za sve dalje kasnije što se dešavalo. Sa ovim sve igračima, izvinite što sam vas prekinula, ali sa ovim sve igračima sa kojima ste sad bili u toj novoj podmlađenoj reprezentaciji, ranije ste se susretali na utakmicama, već ste se znali među sobom. Naravno. I mi smo, i svima nama ima, manje više smo, ja kažem, dobar deo nas je baš debitovao na toj turneri u Švajcarskoj, sećam se dobro, i kad smo se našli, naravno skupili smo se, tad nam je bilo odredište, skupljali smo se Hotel Srbija. To je bila rukometna baza i skupljali smo se u Hotelu Srbija i sad zamislite kad smo došli,
mi ne možemo da pričamo od sreće, pošto nas je, ajde kažem, većinski deo bio debitanata. I naravno, svi mi koji smo došli, lebdili smo, treperili, srećni, presrećni. Znate kako, predstavljate... Kako ste prošli? To je bilo četvrtvojnacija, to se tada zvao četvrtvojnacija. Mi smo, sad nemojte me vezati za rezultat tačan, mislim da smo ostavili sjajan utisak, jer sam podatak da smo kasnije 90% igrača od te repsacije nastavili dalje i došli do ovih uspeha, znači dovoljno govori da smo imali, da je pokojni profesor Stanković pogodio upravo sa tim igračem. I kasnije selektori su naravno sljedeći sve to nastavljali. Samo prepisivali spisak. Pa i naravno, spisak je bio prepisivan, ali nikad mi smo imali jednu, da kažem sad, mi smo imali jedan kostur ekipe i tu je samo dolazilo neko jedan, dva nova igrača, ali se znalo otprilike i svi smo mi znali jedan period odreći da ćemo mi biti ti nosioci, samo je po neko dolazio i nadograđivo to što je trebalo. Prvo zlato je bilo upravo to sa Balkanijade, 78. godine iz Varaždina, to je bilo prvo osvojeno zlato. Pa ja i danas imam običaj, možda je to malo, ajde da kažem, onako i sebično, ali nije, verujte mi da nije sebično. Ta generacija, da je bilo ovih evropskih prvenstva, mi bi vratno imali medalja, pitanje koliko bi ovdje stalo. Jer to je jedna generacija bila koja je jedno 7-8 godina zaista vladala. I ta balkanska prvenstva, mediteranske igre, tada su naravno bile mnogo jače nego što su danas, jer su učestvovali, recimo, u rukometu konkretno je učestvovala na Balkanijadi jedna Rumunija koja je bila svjetska sila. Svjetska sila u rukometu i trebalo je pobediti Rumuniju. Ali mi smo imali taj utisak da na Mediteranu i Balkanu bi to pobeđivali, kako kaže se, ono sa zatvorenim očima. Dobro, 79. mediteranske igre, jeste u Splitu. Tako je, u Splitu, jeste. Još jedno zlato, jeste. I onda, naravno, 80. godine najveće takmičenje olimpijada i tu je i profesor Jezdimir Stanković bio selektor. Tu smo išli, ajde kažem, to je ta podmlađena reprezentacija koja je debitovala 78. Znači, neka imena ću samo nabrojati. Znači, bio je Mili Isaković, Jovica Cvetković, znači Veselin Vujović. E, to su bili mi smo. I mi smo imali jednu situaciju, zaista zanimljivu situaciju. Sovjetski savez je bio tada proglašen za glavnog favorita, jer je bio, i tada je bila Istočna Nemačka, odnosno DDR je bio tada jak, i Rumunija. I mi smo uspjeli da pobedimo Rumune i DDR i ostala je utakmica sa Rusima da igramo i imali smo priliku da izgubimo 4 razlike da bi ušli u finale. Sa 4 razlike poraz nas je vodio u finale borbu za zlatnu medalju. Poraz sa 5 razlike nas je udaljavao od polufinala i bacao nas u borbu za 5. i 6. mjesto. I zamislite, mi smo utakmicu tačno izgubili sa 5 razlike. Da li su sudije malo pripomogli? 5 sedmeraca smo promašili. 5 sedmeraca promašili, znači jedan gol da smo dali, mi bi igrali finale. I već kao debitanti na toj olimpijadi bi, ajde u najmanju ruku, uzeli srebrnu medalju. Da. I mi smo, ali da vam kažem i ovo, 4 dana je bila, 3 ili 4 dana je bila pauza između te utakmice, naše koja je trebala da se igra sa Rusima, i mi jednostavno ni jednog jedinog igrača Rusije nismo vidjeli u olimpijskom selu 3 dana. Gdje su bili? To niko ne zna, ja danas ne znam. 3 dana, znači 3 dana, znate kad svi mi dolazimo tamo sa tacnama u rukama na menzu, družimo se popodne, uveče, mi 3 dana nikoga nismo vidjeli. Šta je s njima bilo, gdje su bili, to je i dan dana za mene tajna, ali su stvarno odigrali dobro i mi smo se igrali dobro, ali su oni bili jednostavno kao da si stavio robote na teren. Mogao si da se, da ne kažem ono, sad vulgarno udaraš, tučeš, oni nisu su šta reagovali, nisu su šta igrali, samo su igrali i tačno 5 golova pobedili. Kako je inače bila organizacija, eto, u Moskvi? Pa bilo je sjajno, znate kako, za nas je sve bilo fenomenalno. Prvi put ste na jednom takvom velikom takmičenju i ne stignete da vidite neke propuste, jako ih ima. Aha. Kako ne stignete? Vi ste oduševljeni sa onim sve, koga srećete na olimpijadi. Koga... S kim ste bili oduševljeni? Koga? Pa slušajte, tada je naša košarka reprezentacija bila, tada smo osvojili zlato u Moskvi. Mi smo naravno, to je bila generacija sjajna i mi smo njih gledali kao u bogove, a pogotovo mi mlađi koji smo došli kao klinici, odnosno debitanti, i mi smo gledali to i nama je sve bilo predivno. Mi smo bili mnogo tužni posle tog poraza. Tada i Kačar valjda dobio. Jeste, Kačar, jeste. Bio je Stanulov, oni su osvojili srebrnu u Skifu i zaista je bilo fenomenalno. I nismo imali vremena ni da gledamo da li nešto valja ili da ne valja. Bilo je tu, recimo, propusta, Moskva je velika, pa vi trebate da iz olimpijskog sela dok odete da trenirate u halu, trebate da prođete ko zna koliko vremena da bi prošli kroz Moskvu. Ma kak je to nama ništa padalo, teško ništa. Ali što je ono zanimljivo, ta je olimpijada nama pokazala neke stvari.
moram da se vratim na to. Mi smo se vratili 80. znači i doleteli na aerodromu Surčin, pa ste peti na olimpijadi. Pa to, ne da je to podvig. Tako je. To je senzacija. Jedna mala Jugoslavija, peta na svetu, na olimpijadi. I mi smo, ali sad šta se dešava? Mi dolazimo na aerodrom i naravno došli su košarkaši, došli su rukometašice i oni su osvojili medalju, pa onda bilo je tih boksera, pa veslača, pa još koje sve poznali, bilo nekih rvača koji su osvojili medalje. I naravno, što je sasvim razumljivo, fotoreporteri, mediji, slikaju, trče, jure, izjave, intervjue, a mi kao da smo lopovi, pa smo ukrali neki, pa smo se tamo skupili jedan ćošak i čekamo da dođemo na neko ispitivanje, da se spitaju što ste vi bili na olimpijadi, bili ste peti. I mi tako, znate kako, dolazimo, neko vas nešto upita, čisto, a vi osjetite to. Da, osjetite to, kako to izgleda. Kako to boli. Kako to, strašno boli. A isto ste trenirali, isto ste radili, isto se odricali, sve kao i oni što su bili olimpijski šampioni. Ali olimpijski šampion je olimpijski šampion ili osvajač medalja i vi ste peti, nema medalje. To smo mi. I mi smo se povukli na aerodromu u ćošak, i to je zaista živa istina. Povukli smo se nekako tužni. Kupili one prtljage i naravno niko nas ko pita gdje ste bili, kao da nismo bili na olimpijadi. I sada, dok budemo mi mogli, dok budemo igrali, da ne kažem sada, i krv ćemo proliti, ali se bez medalje više vratiti nećemo. Tako ste i tako reći. Je, posle 80. do kraja 88. 8 godina, sva moguća takmičenja, mi smo osvajali medalje, da li bronzanu, srebrnu ili zlatnu. Eto, možda je ta Moskva i doprinela tom uspjehu. Kao pedagogija, određena možda, vrste pepeda. Možda, ja kažem možda. Možda je to bilo tako. Balkanijada 80. je bila pre ili posle olimpijade? Balkanske igre. Balkanske igre, ja mislim da su posle bile, ali ja mislim da smo mi više, da se to brzo i... Ne, to je zlato bilo, to je bilo... Ja mislim da se, da, ali brzo se te Balkanske igre onda nešto i promenile, neki sistem takmičenja i menjalo se, tako da mi posle nismo nešto mogli ni učestvovali više na njima. Dobro, iz kog razloga ne znam. Prvo veliko takmičenje je bilo svetsko prvenstvo. 82. u Nemačkoj, jeste. I tu smo opet, to je ono što sam rekao, osvojili smo srebrnu medalju i to smo igrali dva produžetka protiv Rusa. Zamislite u Dortmundu, pred, taj je Dortmund bio ta Westfalenhala, to je bila neka sajamska hala koja se za potrebe rukometa pretvarala u rukometno igralište. Možete zamisliti u to doba 9000 ljudi, ne možete, idete, kao da idete na sajam, kad se u Beogradu otvara sajam, pa možete zamisliti kolika je to masa. Kako su vas trenirali? Jeste uspevali nešto da se čujete? Pa mi smo, da vam kažem, jedno vrijeme smo, kod pokojnje pokrajine, mi smo trenirali dosta dobar deo treninga uz muziku. I to se pojača na najviši tonalitet i mi treštimo. Naravno, u početku je nama to bilo malo čudno, ali posle nam je profesor Pokrajac objasnio da se to prilagođavamo polako na trenutnu situaciju koja će nas čekati na određenom vrsti, na određenom terenu. Jer će tamo biti buka, pa nećemo biti u prilici da nam da savjet, nećemo čuti zvižduk sudije ili savjet nekog kolege ili nešto. I onda smo mi to pokušavali na trenizima uz glasnu muziku da to prikažemo kao da je utakmica. I mogu vam reći da je to bilo imalo efekta. A onda nekad nam je čak i pustio muziku, pa znate kako, neke lepe pesme, pa ono kad treba da uradiš 50. trbušnjak ili slok, ti čuješ muziku i onda te ga izguraš i idemo dalje. Tako da je bilo, nije bila nam monotonija. Ali to je bilo u Nemačkoj zaista izvanredno i to je, kažem, dva prožetka s Rusima, Sovjetskim savezom, koji su bili tada jedni od najboljih na svetu i zaista je to bio već jedna velika stvar. Svi su bili, svi mediji, svi kritičari su bili oduševljeni sa igrom našom i borbom i to je nastavilo se i kasnije. Što se tiče klubske karijere, tu je već Proleter uveliko, tako, sa Proleterom osvajate vice šampionsku titulu. Jeste. Pa mi smo imali, u staroj Jugoslaviji. Imali smo nesreću, da kažem, što je u to doba bila Metroblaska izuzetno jaka. I kad sam igrao u Crvenki, onda sam imao, ajde ne kažem peh, nego sam imao tu ajde da kažem, vrstu protivnika kao što su bili Partizan Bjelovar i Boras Banja Luka. Ja sam sa Crvenkom bio 3 puta vice šampion. I nikako ne možemo da preteknemo Partizan iz Bjelovara i Borac iz Banja Luki. I sad kad smo došli u Zrenjanin, napravili smo stvarnu ekipu gdje su bili domaći igrači tu i uspjeli smo, eto, ja sam na neko moje prijateljstvo i tako dalje sa Jovicom Jelezovićem i sa Erminom Velićem, koji su bili reprezentativci sa mnom, uspeo nekako da se tokom priprema reprezentativnih akcija
izdogovarao malo i da ja njih nekako ubedim. Jovica Elezović bio jedan od najboljih igrača i Ermin Velić golman borca iz Banja Luke, a Jovica Elezović od igrača. I uspeo sam i njih dvojicu nekako da ubedim i oni su došli iz Zrenjanina. Mi smo stvarno napravili ekipu dobru. Bio je tu i ovaj sadašnji selektor ženske reprezentacije Ljubomir Obradović, bilo je tu još igrača, zaista prvoklasni igrača i proleter. Da nije bilo te metaloplastike, u to doba vjerojatno bi bio lagano šampion. Šampionsku priču od 84. nastavljamo u drugom delu, odnosno za 7 dana, dogovoreno. Dogovoreno. Hvala puno. Za večeras toliko, za 7 dana, ponovo na istom mestu i u istom društvu. Do tada, svaka dobra.